Nove tehnologije svakog dana nalaze svoje mesto u obrazovanju. Tableti su postali uobičajeni u školama, deca koriste kompjutere na naprednom nivou, a sada je na redu programiranje. Naime, naš sagovornik John Carter iz Velike Britanije radi na Edbotu, robotu koji će naći mesto u školama. This is Edbot, educational robot. Ovo je Edbot, ili edukativni robot. Edbot je humanoidni robot. Oni su odlični roboti za edukaciju, jer se ljudi lakše poistovećuju sa njima, naročito deca. Kada donesemo Edbota u učionicu, prva stvar koja se desi je da se deci ozare lica. Dečaci se oduševe, a devojčice ga tretiraju kao bebu, što je jako slatko. Ali koliko god da je Edbot dobar kao naprava, pravi razlog njegovog postojanja je da uči decu da programiraju. I o tome se ovde zapravo radi. Edbot govori programski jezik Scratch. Taj jezik razvijen je na MIT-u i preveden je na više od 90 jezika. Jedan od razloga zašto je Scratch tako popularan je što je jednostavan za korišćenje. Deca od samo 5 ili 6 godina mogu da nauče da ga koriste. U mnogim evropskim zemljama programiranje se sada uči u osnovnoj školi i imamo situaciju da deca od 7 ili 8 godina moraju da uče programiranje. I to je u redu, mogu da uče na Scratchu, ali profesorima je potrebno nešto što će zainteresovati decu na učenje. U suštini, u svakom odeljenju uvek će postojati nekoliko učenika koji će voleti tehnologiju, ali kako zainteresovati i ostale? Odgovor na to pitanje je Edbot, jer će celo odeljenje želeti da se igra sa njim, a da bi to bilo moguće, moraju da nauče programiranje. Naš softver funkcioniše preko mreže, tako da svi kompjuteri koji su na toj mreži mogu da mu pristupe i povežu se sa jednim robotom. Ne treba vam 30 robota. Dobro, možda dva. I profesor onda može da pogleda radove sve dece i odredi koja je uradila zadatak kako treba. I njemu daje kontrolu nad robotom. Učenik pokreće skriptu, a Edbot nastupa. Mali, simpatičan i humanoidan. Edbot ima priliku da brzo i lako nauči decu programiranju, koje će im u životu svakako biti potrebno. Do sledećeg izdanja, ovo je SNT na licu mesta, ostanite uz program Srpske naučne televizije.